Pozdrav svima, u ovom videu radimo stepenovanje izračuna i vrednost izraza. Dakle, imamo minus 1 na četvrti kroz 4, minus u zagradi minus 1 polovina, pa sve to na kvadrat, minus, minus 1 na treći kroz 3 daje jednako. Dakle, ovde kod prvog razlomka imamo da je samo brojilac na četvrti stepen, s obzirom da samo imamo minus 1 u zagradi, dakle nije ceo razlomak u zagradi, nego samo brojilac. Minus 1 na četvrti, dakle s obzirom da imamo paren stepen, bit će pozitivan rezultat, dakle uvek kad imamo paren stepen, rezultat je pozitivan ukoliko imamo minus, a ukoliko je neparan, onda će minus ostati i bit će negativan broj. Dakle, minus 1 pa na četvrti bit će samo 1. I dole imamo kroz 4 što prepisujemo. Prepisujemo minus i radimo minus 1 polovina na drugi. Dakle, ponovno imamo negativan broj na paren stepen. Dakle, rekli smo da će rezultat biti pozitivan, tako da ćemo imati, dakle, da ne pišemo zagradu, bilo bi plus. Znači, zapisat ćemo samo broj, jer minus i plus bi dalo opet minus. 1 na kvadrat je 1, pa će biti 1 kroz, 2 na kvadrat je 2 puta 2, odnosno 4. I imamo ovde opet ovaj minus. E sad imamo minus 1 pa na treći. S obzirom da imamo neparan stepen, minus ostaje, tako da ovde i dalje ostaje minus 1. Dakle, 1 na treći je 1 kroz 3. I to bi dalje bilo jednako, 1 četvrtina minus 1 četvrtina daje nulu, to ću ovako da precrtam. I ostaje mi ovo ovde, s obzirom da imam minus i minus, kad izvučem ovaj minus ispred zagrade, on će dati plus. Dakle, ostaje nam samo 1 trećina kao rezultat ovog izraza. I to bi bilo to. Pozdrav!